Nije uzrok smrti koronavirus, nego njegova bolest kojom se borio godinama. On je imao rak i dugo se mučio s tim, rekao je za Nova RS sin Novice Zdravkovića, Dušan Zdravković. Pevač Novice Zdravković preminuo je večeras u KBC Zvezdara nakon duže i teže bolesti. Ovu informaciju potvrdio njegov sin Dušan Zdravković za Nova RS. Tačno je, tate preminuo večeras oko 20:30 u bolnici. Nije uzrok smrti koronavirus, nego njegova bolest kojom se borio godinama. On je imao rak i dugo se mučio s tim. Šta da kažem, tuga, teško nam je. Hvala vam na saučešću, rekao je za Nova RS pevačev sin.